bolem od multiple skleroze već 17 godina, od 2001. Sad, život pre multiple skleroze je bio samo, znači, nikad nisam pušio, nikad nisam pio, nikad ne pijem kafu. Samo, eto, trenirao sam fudbal celog života, samo mi je to bilo, znači, trening. Pošto su otac i majka radili, 3 smene staklara, znači nisu bili pored mene stalno, ja sam sa dedom odrastao. I onda razboli se deda, umre 2000. godine i posle nedelju, dve, meni se pojave prvi simptomi. Naprimjer, uveče sam legao bez nikakvih problema, ujutru se budim sa duplim slikama. I od tad počinje, znači onako, okreće se život za, ne znam, naopako. Prvo, nisam znao šta je multipla skleroza, kad su mi rekli da bolim od te bolesti i da zbog toga ne mogu na noge i da sam zbog toga nepokretan. Nisam znao, pitao sam se šta je to. Samo svega ramenima, doktori. Nisu ni oni znali šta je u pitanju. I onda, šta? Pomislio sam na ono najgore. Nisam mogao da skontam u glavi, mlad dečko, lep dečko, a vezan za postelju. Zašto? Zbog čega? Otišao sam u Paraćin kod lekara opšte prakse gde mi je ona rekla to je pubertet, možda neki virus, nešto i onda su me kljukali injekcijama raznim. Međutim, meni ništa nije bilo bolje. Znači, dalje te duple slike i kako sam se umarao, onda sve više i više je bio problem sa vidom. Gde sam ja tu 2-3 meseca, nisu znali šta da mi rade, neurologija Ćuprija, onda neurologija Paraćin i ništa. Gde ja više, znači moji nisu znali šta mi se dešava. Dođemo do Vojno-medicinske akademije u Beogradu, gde oni odmah urade magnetnu rezonancu i ostave me, tamo sam bio 15 dana u bolnicu. I gde mi je tu i uspostavljena dijagnoza. Prvi simptome sam osjetio posle posljednjeg rata, 99. Znači, počeo mi podostavljanje ruke desne, pa potom leve. Pa mi se gor menjao, pa onda sam otežano hodao, kao da imam 2 kofe vode vezane za noge. I to se vukao nekih 2 godine. Sve dok nisam ovdje pao u dvorištu na noge i da nisam mogao da hodam. I odveli su me tu u gradsku bolnicu na Zvezdaru. Tu su me samo bacili onako u krevet. Nisu mi vadili likavrić kičme, ništa. Samo oni su me dugo lečili pod pogrešnom dijagnozom. Radio sam 7 godina u radnji sportska obuća gde nismo imali pravo da sedimo, da nije nam bilo dozvoljeno, znači trgovina 8 sati stajanja. I za to vreme, dok sam radio, dešavala su mi se razna pogoršanja, znači problem sa hodom, onda isto vid, onda retencija urina. Znači sve, za ovih 17 godina sve sam, mislim, bar se nadam da sam sve prošao što multipla skleroza može da donese. Ja sam isto pomišljao na ono najgore. Da sam imao tu neko oružje kad sam ležao u krevetu nepokretan. A ja bi sebi presudio, ali nisam. Nisam mogao da shvatim. I vidio sam da sam bio teret. Te presvaće Marka, te idi hrani Marka, te idi obri Marka, te vidi da mu nešto treba, te ovo, te ono. Sve oko mene su igrali. A to je meni, užasno me bolilo to. Oktobra sad 2017. Imao sam relaps, to je pogoršanje, gdje sam primio pulsnu i to je bio hod po mukama. Znači, želudac, uvećane transaminaze, povećane onda bilirubini i sve to, gdje sam ja bio, mislio sam raspadam se, znači organizam se raspada i gdje meni nije došlo do poboljšanja posle pulsne, kao što obično i dođe. Svašta sam probao, svašta. Znači, nema šta nisam probao. Sve što sam god čuo da je dobro i da je neko pomogao, ja sam to uvatio i probao. Ali to ništa ne može da se poredi s ovim karnozinom.
1. februara sam počeo da pijem, gde ja prvi dan onako nisam obraćao pažnju, mislio sam to je još nešto isto kao i sve do sada što sam probao. Međutim, posle 2-3 dana osetim neku promenu gde nisam obraćao pažnju, ali energiju. Znači, jer znaju svi koji boluju od multiple skleroze, znači mi ujutro ustanemo umorni. Znači, ustanemo umorni i tokom dana, kako prolazi dan, sve više i više smo umorni kao kad, ne znam, išli smo neki najteži posao ovako. Ali meni to, znači, posle 2-3 dana se nije dešavalo. Fiziološke potrebe, ranije je to bilo muka. Znači, na hodalici pa me voze do kupatila, pa dok dođem do šolje, to je muka bila. Ranije je bilo možda, a sada ustanem sam, odem do WC-a sam kad me potera, obavim nuždu, vratim se, sve super. I primetio sam da malo bolje praznim bečku kad idem na onu malu nuždu. I sad mogu, znači, da napravim neku razliku od pre karnozina i sad, znači mogu cijeli dan da obavljam neke osnovne aktivnosti, a da ne osetim umor, premor ili da mi to, kako sve više odmiče dan, sve više se umaram, onda sve više malaksaju noge, ne osjećam prste, hlade se noge i tako. Znači, što mi je to i odlično. U suštini meni, šta sam očekivao i kad sam počeo da pijem, samo da mi se ne pogoršava, znači da to spreči, da tu i stane gde sam, da ništa ne ide na gore. Međutim, što je još bolje, još mi je poboljšao stanje, znači popravilo se. Pa moji terapeuti ne mogu da me poznaju u domu zdravlja Bijeljina Međa. Ne mogu da me poznaju kad dođem. Kako sam ojačao i kako imam snage. Ja 40, kako sam, mogu da uradim i 2 serije po 20 sada. Ranije sam radio 20-25, a sad 42 serije, kad sam počeo da pijem ovaj kerozin. 42 serije po 20, znači, pravi, to oni pravi muški. Pa dižem klupu jednom ruku. Onda, kad završim sa tim vežbama, onda sam ustanem uz pomoć onog ripsola. Ranije su morali terapeuti da me dižu. U početku jesam bio ja, imao sam neku nevericu dok nisam počeo da pijem. Znači, ili posle 2-3 dana meni se to desilo, znači ta promena, i onda tek sad imam, znači verujem, ne znam, ne 100%, nego 1000% verujem da to pomaže. Meni su samo mnoge probleme. Vidim kao orao, znači kad idem na pregled za vozačku dozvolu, doktor se čudi, kaže kako tako da vidim sa ovom dijagnozom. Daj mi dozvolu na 2 godine mi daju. To je maksimalno za osobe poput mene. Šta imam u planu? Da proširenje porodice, znači još dece, pogotovo i sad, znači znači za drugo dete smo bili ovo, ali evo sad, znači sve se, nekako mi se život promenio sad u drugom pravcu od kad mi ovo se desila ova promena, znači proširenje porodice, pošto sam ja sad primam invalidsku penziju, naravno, invalidska penzija 13.500 mala, ali planovi su mi da ne posustajem, znači da isto živim normalno kao i svi ostali ljudi. Hod mi se popravio i što najveći taj problem sa nogama gde sam imao, znači, hladne noge, sve to utrnulost, ne osjećam kada se tuširam toplu vodu, hladnu, znači to ništa. Sve to bilo ugašeno, gde mi je sad, evo, posle 2 meseca, sve to u redu. Dete mi daje mnogo snage. Na putu sam, čovječe, da se oporavim. Znam i osjećam, znači, nema druge. Ja se ne okrećem nazad, ja samo gledam napred. Šta je bilo, bilo je.